I'll make it clap. I'll make it clap. Yeah, baby. Let's get it on. Smo počeli? Počeli smo. Ajmo. Današnja tema. Dobrodošli nazad. Hvala vam svima na divnim, prelepim komentarima. Otvorile su se baš lepe diskusije u poslednje dve teme. Šta ti misliš? Dosta lepe diskusije. I moram da se odbranim zato što me je dosta devojka nije razumelo. Slažem se. Da, ja sam skroz pokušala da to odbranim. Da. Za sve koji su bile u komentaru, pogledajte prošlu epizodu da vidite o čemu smo pričali. Ja sam rekao ovako, ovo kažu, ovo je video. Nigde nisam rekao da ja razmišljam tako i muškarac nije na gornjoj ceni ako ima više žena. Totalno je drugačije, znači ne treba da se uopšte ide u tom smeru. I mislim da je pravi muškarac, muškarac koji zna da kaže ne, koji zna da postavi granice, koji zna da ne sluša samo svoju biologiju, koji nije životinja, nego koji je empatičan i koji ima i saosećanja i koji razmišlja malo napred i koji ne razmišlja samo sa... Razumeli ste. Bravo, Nemanja, ponosna sam na tebe, odlično smo ovo uvežbali. Mjau, mačko. Mjau, mjau. Tako da... Aha. Tako, popravi. Popravi. Odlično. E, današnja tema je tema za koju je više ljudi pisala. Mi smo našli videe na tu temu, a to je tema prevare u odnosima. Dobro. Smo spremni za to. Uvek. Ovo će biti interesantno zato što znam da postoji, to jest ne znam da li će tako biti, mi ćemo biti na istoj strani, da postoji različit pogled na prevaru iz muškog i ženskog ugla. Ti misliš da je to drugačije malo? Mislim da jeste. Koliko god da ono, to nekima nije prijatno da slušaju, ali mislim da jeste i mislim da znaju i jedna i druga strana da jeste. Da je drugačije? Drugačije. Drugačije je pogled na sam seks kod muškaraca i žena. To je najviše drugačije. Prevara je loša pa je loša. Ali seks je drugačije imaju muškarci kao pojam, a drugačije imaju žene i to je normalno i to je biološke razlike i zbog toga smo tu i da pričamo o tome. Da, negde sam skoro čula da je najveća prevara 21. veka to što su žene poverovale da mogu seksu da pristupe isto kao muškarci. Aha. Pa da, to je. Mislim, znaš šta, žene u muškoj energiji. Žene u muškoj energiji, sve ih je više. I sve ono, I zbog toga smo mi u stvari uveli ove pojme muška i ženska energija, tako zato što se to, da smo ovu emisiju, recimo, u nekoj radio televiziji pričali pre, 50-60 godina, to ne bi bilo... A znaš da nas ne bi pustili da ovo pričamo. Ne bi nas pustili, ali ne bi bilo uopšte reči muška i ženska energija. Ne, to ne bi bilo reči. Mi bi bilo reči muškarci i žene. I opet bi rekli to važi za 80% muškaraca, 20% su ono malo nešto, a isto tako i za žene i 20% žena, stvari, malo više, ne, su okej. Okay. Ajde, tako ću kažem. Pa shvati kako... Pa ćeš opet u sledećem video da se izvinjavaš. Pa izvinjavat ću se već sada. Šalim se, pa znate, vi želim da mi vas volim, zašto tako lude, ajde. Eto, lude žene. Eto sad, na dobar način lude. Pa znaš kad ne kažeš, malo si luckasta, malo si... Evo, molim vas, pre neki dan sam ja baš volim što mi da mi kaže žene. Jo, ali lud, kao je, znaš. Pre neki dan sam videla video koji kaže, znaš li šta je potrebno da muškarac uradi da bi se reklo za njega da je lud? Šta? I žena objašnjava stand-up komičarka koja kaže, bukvalno mora go da hoda ulicom i da ne znam šta uradi, a kažeš, u bože, koji ludak. Za ženu je potrebno da pošalje dve poruke za redom i bit će kao ova ludača. E, ovo je luda. Ali vidi, ne znam da ste primetila, ali ta lud, to se koristi u mnogo boja. Ja sam čuo dosta žena kao koje hoće da pohvale muškarca na neki način, da mu se udvaraju. Pozitivno lud. Da, kao ali on lud, ali to on ide onda sa dva u. Lud. Znači, to ide onda sa dva u. Kad to kaže kao on je, kao muškarac, znaš, lud je, brat. Pa baš je lud. Eto. Kao dobar mi je, lud je, kao lud je mali, znaš. Dobar mi je, znam, zato ja imam dosta posla. Da, dobro. E, idemo na prvi video. Da uvedemo u temu. Uvijek je bolje biti prevaren nego prevaren. Jer onaj ko je prevario, on ima problem. U bilo kom, u poslu, znači. Tako je. Nije to, ako je čovjek prevaren, ja znam u nekom poslu je mene neko davno kao klinca prevario,
Pa, samo da čuo, da, ali to nije tvoj problem, to je njihov problem. Tvoj problem bi bio da si ti prevario, onda imaš problem. Šta ćeš kad te jednog dana otkriju i tako dalje. Ovako si verovao, pa si prevaren, pa šta? Pa šta? Pa šta? Jaka stvar. Ko ti da? Jaka stvar. Da. Šta ti misliš? Pa šta? Mm? E, mislim da je mnogo bolje biti prevaren nego prevariti. Totalno se slažem. Totalno se slažem. Jer ti kada si prevaren, onda imaš bolnu lekciju. Jesi bio nekad prevaren? Nekoliko ja znam. Aha, nije da si saznao. Da, ne mogu da garantujem nešto što ja ne znam. Dobro, onda računamo da nisi. Znaš, ono pa računamo da nisam, ali... Pa ono što ne zna, to je ne boli. Pa to, ta ne znam, otkud znam. Ne da sam ja ikad saznao, nikad. Dobro. Mislim da mi baš bilo bolno to onako. To je muškarcima jako bolno. Uglavnom, to je bolna lekcija iz koje ti nešto možeš da naučiš ili da prođeš kroz to iskustvo. A kada ti prevariš, to nemaš nikakvu lekciju, nego sam sebi potvrđuješ da si na neki način loš čovjek koji je izdao nekoga. Osim ako sebi ne objasniš to kao što rade masa ljudi, tipa ono... Ako ne zna, to je ne povređuje ili svakako nisam srećen u odnosu. Znaš da ljudi to rade kao pa opravdanje to. Za, znaš, za moju prevaru? Da. To muškarci dosta rade da normalizuju to, znaš. Tako da, ne znam, malo je to onako škakljiva dosta tema, ali moram da se složim s ovim gospodinom. Mnogo je lakše biti prevaren nego prevariti. Možeš ti da ubeđuješ sebe koliko god hoćeš. Na kraju ti znaš šta si uradio ili uradila i ideš kroz ceo život sa tim. Opravdavaj ti sebi koliko god hoćeš. Ali jednostavno moraš na kraju dana da gledaš sebe u ogledalo. A ja si prevario nekad? Ne. Nikad. Stvarno? Pa ja sam jako malo bio u vezi. Tako da ono, to moje neko junaštvo i tako dalje je... Ne znam koliko da se pohvalim time uopšte, ali stvarno nisam. I ono što mi se jednom desilo... je da poželim drugu devojku s kojom sam kasnije i bio. Ono što je meni bilo pošteno je da nazovem tu devojku i da joj kažem. To je taj dan da raskinem i sljedećih 2, 3, 4, 5, 7 dana da iskuliram i onda da pođem tamo gde sam ja hteo da budem u tom trenutku. Ja moram da potvrdim. Ja se sećam mog i tvojeg jednog razgovora pre godinu dana. Nešto smo se vraćali, pričali smo o nekoj osobi i ta osoba ima ljubavnicu. I ti si meni rekao, čoveče, baš sam se onako, baš sam zastao i pomislio, ti tad nisi imao devojku. I rekao si, za mene bi najveći životni poraz bio da prevarim svoju ženu. Da, bi. Da, kao bi. Baš bih se osjećao loše. Zato što nisam ono uspeo. Nisam uspeo. Tako je. Da, nisam uspeo da nađem tu koja je meni dovoljna da ja se posvetim 180% njoj i da ne pomislim, ne, u stvari ne je glupo, ono što ja bih volio u ovoj emisiji da muškarci će uvijek da pomisle. I ako ne pomisle... Naravno, pa i žene će da pomisle. Da, ali mi imamo jaču biologiju što se toga tiče. Okej, okay, zato što je... Tu je kriv testosteron. Znači, to nemojte uopšte da imate dvojbe. Znači, ja bih voleo da vidim žene u 21. veku u tolikoj dostupnosti seksa da prime injekciju testosterona, da vide šta je to. One bi lajale i na zvezde. Bi 100%. Ne, pretvorile bi se u ozbiljne ulične predatore. U smislu za seks. 100%. To vam garantujem. Koliko god vam smiješno zvuči, 100%. Ženi dajte, evo vidite šta se dešava u bodybuilding svetu. Bodybuilderke, žene, kad prime prvu injekciju testosterona, radi takmičenja, sve se, kako da kažem, sve se seksualno ovako otvore. Aha, znači to je... Postanu promiskuitetne. Jasne. Promiskuitetne postanu, to je, znači, u 90% slučajeva, zato što im libido ne da mira, a dostupno im je, naravno, mnogo više nego muškarcima. Dobro, zato je važno da ste s muškarcem koji ima dozu samokontrola. Apsolutno. Znači, apsolutno. A i nije on ženskaraš, nego mu je samo visok testosteron. Visoki testosteron znači da mu je biologija takva da on, što se kaže, vidi, može i sa ovom i sa onom i sviđa mu se, pomisli nekad i tako dalje, ali vrlo dobro zna ko je njegova kraljica i vrlo dobro zna da ove ostale
da nema očima kontakt, da nema energije, slanje i tako dalje. Radar, tako bi ti rekao. Nego da je on tu da obavesti ostale sve, da je sa tom osobom. Ja volim to da je dvosmjerno i meni je to toliko lepo. Zamislite kad uđete u neki klub. I zato ja uvijek moje devojci govorim. Slušaj, znači, ja prvi ulazim. To u muškom svijetu je jako bitno. Ja prvi ulazim i ti za mnom. Znači, šta se dešava? Kad ja prvi uđem, svi muškarci vide da sam ja ušao. Dobro. Posle toga ušla moja devojka. Znači, to je druga priča skroz. Znači, dao si do znanja. Dao sam do znanja. Ako uđe prvo devojka bez mene, svi muškarci su ušla žrtva ili ušla, razumeš? Plen. Ušao plen. Da. I onda kad je dečko iza nje, ne veze, već smo mi pomislili da je plen. Znaš koja je to psihologija? Muškaraca. Šta se muškarcima odbio u glavi? Da. I pazi, ja sam testirao ovu moju priču. Testirao sam ovu moju priču. I? I ovako, žurka, prostor do WC-a, ovako, svugde ljudi i tako dalje. Ja kažem, krenula moja devojka da ide ispred mene, ja ju otim za ruku i kažem, slušaj, ja idem ispred tebe. Kaže ona, joj, kao što mislim? I ja rekao, evo ga ovako. Sad ću ja da idem ispred tebe. Dobro. Kad budemo išli u WC, a kad budemo išli nazad, ti ćeš da ideš prva. Dobro, da vidite razliku. I da, i samo uključi, posmatraj samo šta će se desi. Ona, kad smo mi prošli tamo i nazad, ona je stala ovako se uotila kao, jebote, kao ne mogu da vere. Jer ako je si videla? Kaže ona, jesam. Pa kaže, šta si videla? Kaže ona, kad sam ja išla prva, muškarci su me gledali nenormalno. Jest. Znači, svi su ono bili, ispratili su me svi ovako, znači, haos. Kad si ti išao prvi, niko me nije pogledao. Znači, niti jedan muškarac me nije pogledao kad sam išla iza tebe. Evo, sada potvrdimo, Srki Zirojević je ponosan na tebe, jer si uradio Srki, jedan socijalni eksperiment. Jesam. Na Delu. Jesam. I onda tako kad me komunicirate. A znaš šta je meni dobro? Moram pohvaliti moju devojku zato što je ona spremna da sasluša to i da proba i da vidi i da kaže. Tako je, da ili nije. Te, ovo ima smisla. Zato što sa nekim prošlim, kad sam bio mlađi, oni bi me pogledali i rekli, druže, ali si ti nesiguran, iskompleksiran. Znači, ti šta da ideš ispred treba? Mene. Da me vučeš za ruku, da ja idem iza tebe, vamo ta. Ma je, kao, kaka si, kao nesiguran, radi na sebi. Znaš, ono, ja rekao, a meni ono, kako ti objašniti muški svet i muška pravila, nećeš me razumeti. Da, pa dobro, nećeš me razumeti. Mi nećemo razumeti. Da, ali sad kad vam kažem, da možda i hoće. Tako je. Tako da, eto, znači, jest. Ne znam šta je bila tema, ali dobro. Tema je prevara. Prevara, dobro. Tema je prevara, da, ja bih se nadovezala da ne bude neljudski, jer sam tebe pitala, ja nisam odgovorila na pitanje. Dobro, dobro. Ja sam bila prevarena i to je baš loše i bolno, nisam nikad prevarila. Međutim, kada sam pričala s ljudima u praksi, ono što žene kažu da je nekad im je i bolniji taj osjećaj kada one prevare, ne mogu da žive s tim. Aha. A mislile su da je teže biti prevaren. Tako da, pričala sam s devojkama koje su prošle jedno i drugo. Kapir, i one su potvrdile ipak da je gore kad prevariš nego kad si prevaren. Ja ovu drugu stvar nisam iskusila. Ja negde smatram da taj osjećaj same prevare, ja se sećam toga, meni je to bio osjećaj kao da me izdao. To je izdaja. Nije meni više taj moment što je kao sad neka druga, nego taj moment da neko ono ko je s tobom blizak je nešto izdao. Da, znaš, da, ono, da. Kao, užas. Tako da, odgovori mi na jedno pitanje ovako, s obzirom da ti radiš sa ljudima i vjerojatno imaš tih situacija. Znaš šta sam primetio? Primetio sam da prevara najčešće sledi u, recimo, odluci, nebitno da li muško ili žensko, kad je blizu odluke da li je to ili nije, kad je blizu neke u glavi raskida. Znači, to može da traje 2 godine. Naravno. Razumeš? Ali kad je blizu u glavi raskida, da se onda odlučuje za prevaru kako bi na neki način olakšala, kao da nešto mora da zgreši da bi presekla da, ovo razumem. Ili da bi preseko.
Pazi, to je istina što si rekao, bar po statistici, da se uglavnom desi pred ili oko nekog loma, neke odluke, ali ono što je moja pretpostavka zašto, zato što kad nam se lomi neki odnos, nama se samopouzdanje uzdrma i onda dobijemo validaciju kroz drugu osobu da ipak nisam ja loša, nego ova druga strana, što je zapravo bez veze. Kapiro. Da. Da, ne znam, verovatno ima oba, ali negde moja perspektiva ta i ono što mogu da kažem kroz privatnu praksu baš ima dosta prevara, nažalost. Da. Jedna statistika, znaš da smo pričali u jednom videu o razvodima? Mm-hmm. Evo, htjela sam ti kažem, ovo sigurno ne znaš, pošto je došla kod mene klijentkinja koja se time bavi. Inače, prosek ranije u Srbiji je bio kad predaš papire za razvod. Mm-hmm. Od 30 do 60 dana je rok kada te sudija zove na razvod. Mm-hmm. Sada je od 6 mjeseci do godinu dana jer sudovi ne mogu da postignu toliki broj razvoda. Ujebote, to je nevjerovatno. Baš pucamo kao društvo, kao porodica i ono... I mislim da je baš zbog ovoga, znaš, predostupno je... Nije predostupno... Na očigled je predostupno, ali prevara nije samo fizički, nego tako je. Prevara je i pažnja, prevara je i neka poruka, prevara je i postavljanje neke slike sa određenim ciljem, da li podsvesni, da li svesan, opet je prevara. Znaš, dosta toga je prevara, samo što je mi definišemo tako, a ovo ostalo je sve dozvoljeno na neki način. Nažalost. Da, i tu mislim da žene imaju veliku prednost. Mislim da tu žene imaju veliku prednost. U kom smislu prednost? Pa sa društvenim mrežama, ono što je imao onaj, ne znam da li ćemo to obrađivati, ali ima onaj Reels kada kaže čekaj, jel ti ne misliš da je prevara kada staviš sliku u bikiniju koja odiše seksom na svoj Instagram? Kako misliš prevara? Kao, što prevara? Pa kao, čekaj, te vama pažnje isto kao nama seks? Pa jeste. Pa ti si sad dobila pažnje koliko god hoćeš da su svi vidjeli sve delove tvog tela i bili su i dobila si svu validaciju, svu pažnju, svu seksualnu energiju. Znači, šta je to ako nije prevara? Što potvrđuje ono što sam rekla u jednom od videa, najveći razlog za razvode i raskide su neizgovorene očekivanja. Mm-hmm. Komunicirajte, šta je za mene prevara? Bravo, apsolutno. Jer možda neko načini povredu ne znajući da je to za tebe prevara. Bravo. Jer naravno nismo ni svi toliko osvešćeni. Mm-hmm. Znaš, neko možda iz totalne nesvesti načini stvarno neku povredu poverenja, a da joj, na primjer, nije palo na pamet. E, znaš šta, ja bih nekog definisao, mene sad kad mi neko pitao, ja bih rekao, prevara je kada ne poštuješ mene. Kad uradiš nešto, neko delo koje ne poštuje mene kao osobu. Znači, to može vrlo lako da se kad god hoćeš da napišeš nekom poruku, da udariš like, da staviš neku sliku, da ti priđe neko u klubu i tako dalje. Znači, samo je pitanje da li ti mene poštuješ ili ne. Ako ne, onda je to za mene, razumeš, prevara. Ako me poštuješ, nema veze što ti je neko prišao, ali ti si imao vrlo dobra da znanja. Nema veze što si ti stavila sliku koja je sa plaže. Tvoj profil vrlo dobro odiše ljubavi i poštovanjem. Nema veze što si ti nekom udarila like, ako je to like podrške i ako je to like sviđanje, a ne like. Like ima kontekste. To ćemo obrađivati. Da, like ima kontekst. Kroz vatrice. Neki like i vatrica je vrlo prevara. Neki je podrška i poštovanje. Yes. I to ljudi ne pričaju uopšte. To je onako tabu tema. Može da uvede Instagram, vatrica support ili vatrica flirt. Da, ili vatrica đavo. Znaš, kao šta je, znaš, pošto nekad je dosta đavo, a nekad je dosta kao high five. Nekad je vatrica kao goriš. Da, goriš mačko, mjau. Idemo dalje. You need a partner who can acknowledge how badly they hurt you. If they can't acknowledge that, if they minimize it, if they justify it, if they explain that in fact you drove them to do it, you're done. Because even if you don't feel guilty about the experience of the affair itself, you do have to feel remorse and guilt about how it hurts the other person. That's a condition. And then from there is the what did it mean for you? So I've always said today we need a dual perspective. Affairs are about hurt and betrayal, but they are also about longing and loss and self-exploration. It's what did you go to look for there? Why did this happen to you? Mm-hmm.
priznanje povrede koju sam napravio. Ja još nisam naišla, naravno pričamo o praksi, ne o privatnom životu, da neka žena koja je prošla kroz prevaru, da se desio moment od partnera da je kaže ono, strašno šta sam ti uradio. Mm-hmm. Nego uglavnom razgovor oko toga, pa ili došla su deca, ili nismo imali seks, ili ti si mene zapostavljala, što aha, sigurno da je na određen način imalo efekta na vezu, ali znam da najveću povredu pravi to nepriznanje šta sam ti uradio. Jer to je u našim glavama, znaš, nevezano za sve teme, samo da neko prizna šta mi je uradio. Je li to bolja opcija nego... Pa za emocije, da prebolimo je lakše. Da. Ali da, ali ti ljudi kada krenu da se pravdaju, oni i dalje hoće da ostanu u toj vezi. Tako je. Ne želi onda ti misliš da, si, da je on dobar čovek, nego da hoće da ostane u tom odnosu. Pa da, znam, ali tako onda za svoj postupak prebacuju zapravo krivicu na drugu osobu. Kapiram, da, ali tako, tako dosta ljudi ostaje u odnosima posle toga. Ti kad kažeš nešto, je, užasno sam ti nešto uradio, prevario sam te, znači vidi, ti si crna lista ceo život. Kogo je god to osoba bila. A kad kažeš, e, vidi, imao sam takvu i takvu situaciju, nisam imao to, našao sam se u ovoj situaciji, uradio sam to, jebi ga. E, onda je to već debatable, što kažu. Iako, pa ja ne znam na koju stranu da stanem. Mislim, i postoji dosta uglova kako to da gledamo. I nema tu opravdanja. Nema tu opravdanja, ali opet ima boja. Ima, tako ima je. Ima boja, to je razumeš. Ceo spektar, jest. Tako je. Znači, ja znam parove koji nisu imali seks po godinu dana. Da, znam. Nemaju ja. Ga. Znaš, e sad, taj muškarac i ta žena, da li oni treba da traže nekog drugog partnera, da li treba da raskidaju, imaju porodicu? Jasno. Mislim, okej im je sve sem toga, to im ne funkcioniše nikako. Šta sad oni, šta oni da rade? Da idu na bračnu terapiju. Da idu na bračnu terapiju, da. I da idu na neke zajedničke, one, tantrički seks, da jasno. Idu na, ne znam, vežbe, šta god. Vežbe, radionice. Ma da, da, da. Ali dosta nisu ljudi osvešćeni. Nisu, slažem se. Znaš. I onda to je drugačija prevara nego prevara... ne znam, ni ja, ono... znaš koja mi je najgore prevara? Znači, koja? Nema mi gore prevara i to sam čuo par puta. Ajde, čujemo mušku najgoru prevaru. Zgrozio mi se život. Na devoječkoj večeri mlada da prevari muža. Ma nemoguće. Znači, to sam čuo nekoliko puta i to su učestvovali moji prijatelji koji nisu mogli da veruju. Kaže, nadam se da to nije bila mlada. Znaš, ono nosi bride. Aha. Ovo ostalo, ono... A dobro, znači muškarci to rade na momačkim večerom, jel? Pa vidi, to je skroz druga tema. Prvo ovo da obradimo. Ne, ne, mislim... Slažem se, kapir? Jezivo. I jedno i drugo mi je jezivo. To mi je najgore. To, ali to, to ljudi sebi pravdaju kao još jednom i to mi je to za ceo život. Da, ali ono, znaš... Ne, ne opravdavam, nego znam šta je uglav. Braj to be, brate. Muškarac, pa ako prevari na tome... On je platio neku, da ne kažem šta, koja se bavi profesionalno tom, ili su mu ortaci platili i tako dalje. Opet to nema pravdanja. To je prevara pa je prevara. Ali opet, razumeš, moraš da moramo da vidimo razlike. A dobro, razumeš? Ima i momenta da žena na devoječkoj večeri da je plate. Ali ovo nije bilo to. Aha, nije ne, bilo plaće. Ne, ovo je bilo u klubu. Napila aha. Se, ono, ko koza, što se kaže, i ono, bride to be sa sve kraljicom i tako da, ovaj, krunom i ne znam ja šta, i onda... Cijelo večer, razumeš, za nečim drugim stolom. E, to mi je nema gore od toga. Znači, to mi je 10 puta ovo, ovaj lik što je, ovaj, su platili nešto. To ti gore? Mnogo gore. A što? Meni je podjednako loše. Užasno mi je. Ne, ne, meni jeste loše, užasno, ali mi je onako nivoj, mi je, znaš, ono, totalno, ne znam, baš mi je to onako... Statistika kaže da muškarci mnogo teže praštaju prevaru od žena. Šta ti misliš o tome? Da, zato što razumiješ šta je ženska prevara. Šta je ženska prevara? Seks s ženama u ženskoj energiji je vezan za emocije. Mm. Seks s muškarcima u muškoj energiji nikako nije vezan za emocije. Može i ne mora. Kad može, kad jeste, vrh. Ali kad nije, opet vrh. To morate razumjeti. I zbog toga se razlikuje. I zbog toga opet vrh. Da, pa opet vrh. Sve vrh. A... Zbog toga se razlikuje prevara muškarca i prevara žene. Zato što muškarci znaju šta je ženama to. I muškarci znaju
da je žena se dobisivala 2-3 mjeseca se emotivno vezala, da se da traži negde nešto drugo, da znači to je ta ono baš izdaja na 13 nivoa. Da, mislim da žena dok se odluči za prevaru treba da je duboko u nekom paralelnom odnosu da bi A muška ušla. Prevara je isto katastrofa, da se mi razumemo, ali ako je na 13. nivou, muška je na 3. nivou. U smislu, otišao sam u Miami, ušao u striptease klub i ne znam, $200 platio neku igračicu da mi igra u krilu. 200. 220. Da mi igra u krilu i jebi ga, pobeglo i to. Mislim, razumeš, koje je... Da, dobro, koje slažem je, se. Znaš, nama je seks biološka stvar koja je ekvivalent treningu nekad. Nekad je emocija Slažem ljubav, se, zato muškarac... nekad je vođenje ljubavi, ali u 90% slučajeva muškarcu je seks biološki čin koji on zadovoljava svoju biološku potrebu, koja je dosta jaka i to mu je ekvivalent treningu nekom. Okay. Koliko god ovo surovo zvuči, koliko god ovo zvuči površno, jao što je površan, jao što je ova... Nije, to je, ne razumete biologiju. Znaš, mislim, ja samo pričam odatle. Tako da, samo zbog toga, prevara je katastrofa, ali muška i ženska prevara moraju da se razlikuju. Razlikuju se poprilično. Razlikuju se kako žene ulaze u prevaru, kako muškarci ulaze u prevaru. Mislim, podjednako je loše, ali je... To. Drugačije žena da bi uopšte odlučila da kao stvori paralelnu vezu, ona mora to drugom muškarcu da se svidi. Da stvori neku vezu, da to traje dopisivanje, da tako ide, je. Da... To traje. Tako je. Da. Kod muškaraca ne mora da traje ništa. Slažem se što... Da. Ajde da idemo još jedan. Šta nam... Why I said, like, if you can have him, you can have him. I don't want that, then. Yeah. If you can take him from me, then he's yours. I'm good. And I can keep it moving. Be there for my kids, or that's another story. Mm-hmm. But, like, in terms of us, then our story ends. And that's okay. Mm-hmm. I cannot live my life like I did in my 20s, because I did do that. Mm-hmm. And it's like, for what? I wasted so many sleepless nights. For what? Did that change how we acted? No. The guys, the girls, whatever. We're gonna do what we're gonna do, regardless if you're staying up at night, not sleeping, stalking an Instagram, he's still gonna do what he's gonna do. Tako je. Ovo je najbolji stav koji možeš da imaš u životu. Apsolutno. Ja uvek kažem, ono, ja sam uvijek to sve uveo sam. Kako ono, tu neku praviš sigurnost u sebe i kako se stabilizuješ mentalno i kako to vjerojatno s godinama, praviš se jedan mater. Uglavnom, baš imam sad taj stav i zbog toga vidim da je to toliko ispravno. Kao je, slušaj, znači, ono, ako neko može da te uzme, nek te uzme. Tako je, idi. Znaš, nek te uzme skroz. Ja sam mnogo dugo bio sam. Navikao sam da živim sam. Navikao sam se sve da radim sam. I ja da se vratim u to, meni je to safe zona, meni je to bezbedno. I meni je to nešto što ja znam, što radim ceo život. I baš zbog toga mislim da sam spreman za ovo. Zato što mi ovdje imam, mogu da se vratim nečemu i zbog toga imam granice i zbog toga postavljam svoje neke pragove poštovanja i zbog toga mogu uvijek da ponudim da me nema. Jer kad ponudim da me nema, to je onda ti moraš da budeš ta osoba da bi me zadržala. Tako je. I u stvari mislim da je veza igra zadržavanja. Međusobnog zadržavanja sa potpunim poverenjem. Apsolutno. Ja sam svom partneru rekla ovako, stvarno nema potrebe da ima nesigurnosti kada su drugi muškarci u pitanju, jer se on ne takmiči s njima nego sa mnom. Mm-hmm. Tako je. A stvarno je. Zato što ja ako budem izašla iz veze, izaći ću da bih bila sama. Jer kao, to si baš lijepo rekao, to je moje safe mesto. Ja znam kako je meni kad sam sama. Napravila sam tako da mi je lepo. A to si ti. Da mi je lepo, da sam sretna. Naravno da je mnogo lepše sa nekim. Da. Apsolutno, nema govora. Mi smo socijalna bića i uvek je lepše da me neko zagrli nego da spavam sama. Ne može da se poredi. Ali i bez nekoga meni je život super. Tako da ako mi sa nekim život nije okej, jednostavno neće biti u mom životu. Mm-hmm. I ti kad napraviš to, takvo razmišljanje, kad stvarno saživiš se sa tim, to je skroz neki drugi level. To drugi ljudi osete, privlačiš kao magnet, hoće ljudi da ostanu pored tebe, hoće te zadrži u svom životu, jer si ti stvarno okej sa tim da ti sve izgubiš. Ti kad budeš okej da izgubiš nekoga, ti si ga na neki način
zaista i dobio. Pa da, jer ga ne držiš ono da. I sve snage, kontrolišuće. Da. Da, nego ako... Meni se to sviđa, jedan moj prijatelj, to je neverovatno. On, ono, sa ženom je od 19. godine, dva, ono, tipa dobre. Mojih godina, 15 godina i tako dalje. Ja svaki put kad ga pitam, za ženu i vamo tamo, on kaže, e, pa kao da, dok budemo zajedno, mi idemo... Jesu, ga prekinem jednom, čekaj, kako dok budemo zajedno? Druže, 15, ne znaš nijednu drugu ženu sem nje. Kao, pa znam, ali kao, ja to stalno tako govorim, ko meni garantuje ćemo mi biti zajedno ceo život. Pazi, oni imaju dete, u svadbi su. Mi kao, dok smo zajedno, kao, ovaj, onda ćemo da idemo tamo, onda kad, dok smo zajedno, mi imamo još planove da... Što ono sve rekao... I onda sam vidio njegovu filozofiju i rekao, čovječ, ovo ima smisla. Je. Tako je, jer ljudi obrnuti se, to je to, mi smo sad venčani to i kreće da im se podrazumeva sve. E, to. Pažnja, trud, podrška, sve kreće da se podrazumeva i tada nastaje rast. Pričala sam s jednim bračnim parom koji su zajedno pa, skoro 40 godina i pitala sam ih šta bi mi rekli, šta je ono njihov savjet, njihova tajna. I ona mi je rekla, pa iskreno da ti kažem, nikad nismo htjeli da se razvedemo u isto vrijeme. Bravo. Svak sreći. Uvijek je jedan držao. Da, i uvijek je neko držao. To ono što smo pričali, sad ćeš jednom video, kada ja ne mogu, ovaj drugi vuče. Da, da. Da, i to a je kada oboje ne mogu, onda ajde sednemo za sto. Da vidimo. Da vidimo, barem da pojačamo malo šanse da se dogovorimo. Ovaj, mislim za kraj da treba da pročitaš onu ovaj poruku, jer to da vidimo da li je to prevareno. E. Hajde, imali smo jednu situaciju, meni je stigla poruka od jedne devojke koja nas prati sa jednim pitanjem, međutim Nemanja je imao odgovor na to pitanje, onako jedan pravi muški odgovor, pa me zanima šta vi kažete. Moram da nađem, ja sam se inače oduševila. Postavila je pitanje zato što prati ovu emisiju na istoj strani i imala je jednu nedoumicu šta se njoj trenutno dešava u životu, ali mislim da nije očekivala odgovor od mene ovakav kakav sam je dao. Tako je. Dakle, pitanje je ovako. Kaže, gledam redovne epizode na istoj strani. Imam dilemu u vezi sam sa momkom pola godine i malo jače. Imam druga koji je u nekoj veoma visokoj fioci, što bi Nemanja rekao. Sa momkom sam pričala više puta da su meni poruke bitne kada odgovara i koliko, pogotovo sad jer je vezan na daljinu zbog faksa. A ovaj u fioci je pažljiv i piše i stvarno mi je pomogao dosta do sada. I onda mi je mozak u dilemi, tačno ne znam ni šta više da mislim. Da li da se pomirim sa dečkovim odgovaranjem s vremena na vreme kad mi dune ili da se okrenem drugom. I Nemanja Milović odgovara. Čim se ti, draga moja, dopisuješ aktivno sa dvojicom momaka, nijedan nije pravi za tebe. Jer za ovog što sad imaš je već kasno. A za ovog drugog što nemaš pogotovo... Jer i njega ista sudbina čeka. Biće uvek još pažljivijih. Tako da ti je moj savjet da ostaneš sama, bez obojice, da kad neki treći dođe posle izvesnog vremena, da budeš ovaj put spremna. Spremno. Tako je, spremno. Bravo. I to kada ljudi razumeju da treba, nije to problem. Znači, ono, verovatno, pošto nismo dobili odgovor, sin i unfollow, otprilike bio ovaj odgovor, ljudi samo treba da razumeju da je okej imati te misli. Okej je to raditi u životu. Svi smo prošli kroz te faze. Ali nije okej biti slep na to. Tako je. To nije okej. Nego je okej da ti vidiš šta radiš. Mm-hmm. E onda kad vidiš da kažeš sebi to nije u redu, šta ja mogu drugačije... I, a to je jako teško. Znači, nikog ne kritikujem tamo. To je jako, jako teško. I onda kad kažeš nije okej, šta ja mogu povodom toga, ti vrlo dobro uvek znaš šta ti je činiti. Ruku na srce uvek. U ovom slučaju je da ih obojicu šutneš i da kažeš ja još nisam spremna za jednog momka. Idem sama da prođem života iz iskustva i malo da radim na sebi i malo da se gledam bolje stvari, jer taj treći koji mi dođe neće imati sudbinu ove dvojice. Nego ću ja biti drugačija osoba kada ga upoznam. Ali iz toga dolazi ono što smo malo pre pričali, spremnost da budem sama. Mm. Jer očigledno u ovoj situaciji imamo moment da meni nije dovoljno njegovo periodično odgovaranje na poruke. Onda idi. Ako si komunicirala da ti to nije dovoljno, on nema kapacitet za više i ne daje. Ko zna da jeste.
Ne znam, ja sad kažem ako. Da, da, da. Ako si komunicirala, on kaže ja to ne mogu ili neću ili šta god. Okej, onda nismo poklapajući. Tako je. I ono što ova devojka rekla u onom prošlom Reelsu, onda treba da ideš i da kažeš meni ovo nije dovoljno, ja sam ti rekla, ti nisi popravio, ovo mi je na A listi. Ja A listu moju ne mogu, ja B listu mogu da nađem kompromis, ali za A listu ja ne mogu da nađem kompromis, upozorila sam te i to je to. Ćao, ja to zovem pet vrednosti koje ne pregovaram, a ostalo je željoteka. Ja to zovem dve žute karte, crvena, brate. Pa ćao, brate, igraćeš, ali onu tamu utakmicu, ako te uvedem. Druže, ja smo na istoj strani. Kao i uvek. Bravo. Bravo, Maro. Ćao, ljudi. Ćao sam.